Ja sam na to naviku. Ali da me grliš, tu mi nešto nije u redu. Pa komšiju, pa takvi smo ti mi Stojkovići. Pa da niste vi Stojkovići nameračili njen miraz. Lele. Da niste načuli možda šta ja sve dajem. Ma nismo nas čuli, niti ni nas to je uopšte interese, ne komšiju. A znaš šta dajem? Ne. Dajem kuću, novu. Stvari, nove, meke stvari. Peugeot 605. A plac? Plac ceo i voćnjak. Komšio, da ti ja tebe kažem nešto. Ti toj što davaš, ja toj obrćam za 2 dana, kad me hoće. A hoće me. A gde obrićeš? Na tržište, komšija. Od Pirot do Vranje pa do Daleki istok. Pitaj kogod hoćeš za Tihomira Stojkovića Špica i on će ti rekne kako obrćam i šta obrćam. Izvinjavam se. Alo? Gospodine Stojkoviću, Alo, koji vika? situacija se ovdje komplikuje. Kude bre ovde? U Singapur. Aha, i Singapur! Kompanjon iz Singapura, izvinjavam se. Ovaj je izašao iz onoj sobče, došao u kujinu. A? Pobegao od mačke, uplaši iz hrkanje pa ga napale, skroz izgreban. A je li naša ponuda prihvaćeta? Hoće da pije, neće da se ženi. A vi ste već na aerodromu. Ma ja sam u Šandre, isteravam iz kujinu, ali on pravi. Đubo, zovi onog drugog Zerža kad izvede ovog ludaka iz kuhinje. Alo. Alo bre, koji se to meša u vezu bre, ej! Singapur, alo! Da probaš iz klozeta. Pa izgledat ću moram, neki se meša u vezu komšio. Ej, sad čekaj me, molim te, sad ću. Gospodine Stojkoviću, alo! Gde je on? Nego u kujinu. Ajde, idemo polako. Lele, i popadoveli. Slušaj, pope, nema od venčanja ništa, jel ti jasno? Gospodine, ja ne sam pop... Neću da se ženi, jel čuješ? Čujem. A nećeš, jeli? Neću. A koje hoćeš? Da se kurvosuješ, jel to hoćeš, a? Da se padaš, da landaš, da lokaš, jeli bre? Hoću Dudu. A hoćeš Dudu? Dudu bato pa me ženi svaki dan. E pa evo ti Duda. Hoćeš Dudu? Hoćeš Dudu, bre? Evo ti druga Duda. Evo ti još jedna Duda. Još jedna Duda. Evo ti, bre.